A sljedeća godina je naša. Kaj Ivan, nadam se da si u pravu. Da ne mogu više, prođe mi mladost bez trofeja. Pa znam kako ti, zamisli kako je tek njemu. Ne bi ja mogao tako živjeti. Ali stari, kako nama pali napadač, onaj vaš Livaja bi nam došao onako, to. Da, a nama fali uprava. Neko uz Markana da odigra. Trener, struk. Dečki, nije dobro. Ajde, biži ti. To je osvojili prije 5 godina, ajde razguli. Šta si on umišlja? Mi se tu patimo 20 godina, a on hasti pasa. Nećemo ni mi dugo. Iduće moramo uzeti. Tako je, nema predaje. Jel tako, stari? Jel neki naslov? Jadan.